O, već osjećam da je ovdje nešto cool. Da vidimo. Wow, kako lepa šarena torta. Samo što... čini se da nešto nije u redu s njom. Sad ću da je probam. A, kako boli. A moj zub. Izgleda da je ispao. Ne, samo ne to. A, možda ću moći da ga vratim nazad. O, uspelo je. Da. Morala sam da studiram na zubara, imam talenat. Šta da radim sa tortom? Viljuška, odlična ideja, Britney. Sad ću je... Ma šta je ovo? Prokletstvo. Ne mogu da verujem. Gotovo. Iznervirala si me tortice. Prelazim na plan B. Eto ti. Eto. Tako je. Mamice. Gotovo. A bitno je da sam je presekla. Oho, kako pače. Sad ću da ga probam. Ma šta je ovo? Ne grize se. Dobro, odustajem. Britney, sad ti. Okej, sad ću da vidim. Je li ovo neka šala? Ovo je verovatno torta, nekad bila. Ali sad je to samo tečnost. Wow, Julie, jesi li toliko gladna? Jadna? Nije. Šta je? To je baš ukusno. Britney, mogu li biti prva? Hvala. Wow, ovdje je pravi požar. Treba hitno ugasiti vatru. A šta je kod tebe? Mislim da su i kod mene batake, ali su ledene. Dobro, sad ću ih probati. Jao, ne mogu da zagrizem. Zašto? Ej, ti! Odmrzavaj se, kome kažem? Prestani. Vratite na mjesto i smiri se. Dobro, onda ti jedi svoju porciju. Okej, kako kažeš. Izgleda dobro. O, kako hrskaju. A ukus je... Jao, kako ljuto. Ajoj. Jao, kakva vatra. Čekajte. Čini se da znam šta treba da se uradi. Eto, da li ti je sada lakše? O da, hvala puno. Izvoli. Hvala što si mi vratila batak. To je vrlo ljubazno. Bje. Sav je u tvojoj pljuvački, Julie. Pa šta da se radi? Nismo mogli lepo da jedemo. 1, 2, 3, otvaramo. Wow, ovo je kola. Obožavam kolu. Ali naše čaše se nekako razlikuju. Mogu li prvo da probam? Hvala. O, zašto je tako vruća? Veoma vruća, do đavola. Tako si smešna, Julie. Šta, sad ja? Dobro. Dakle, prvi gutljaj. Rekla sam prvi gutljaj. Eto, kola se toliko smrzla da uopšte ne može da se pije. Barem nekako sam je izvukla iz čaše. Ovo izgleda baš kao sladoled. O, ne, moj jezik, zalepio se. Odlepi se već. Ajde. Još malo. Moj sladoled raspao se na sitne komadiće. Imam genijalnu ideju, Britney. Eto, sad je temperatura kole savršena. Prelepo. Ja sam ostala bez kole. Let's go! Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ti si prva. Odlično. To su suši. Obožavam ih. Ali nešto nije u redu sa njima. Da, očigledno nešto nije kako treba ovdje. Dobro, sad ću ih probati. Ovo nisu suši, već kockice leda. Julie, hajde ti sad. Wow, izgleda da sam mnogo bolje prošla. Moji suši izgledaju sjajno. Kako da uzmem ove štapiće? Valjda ovako. Dođi ovamo. Sad ću te pojesti.
O, da, divno. Vruće, ali ukusno. Hoćeš li me počastiti, drugarice? Što, ne? Baš si bezobrazna. Izvini, nema ih mnogo ovde. O, oduševljena sam. Kako da se staje u nju? Eto, pojela sve i nije mi ništa ostavila. To znači samo jedno. Morat ću da jedem svoje ledene kocke. U stvari, možda i neću morati. Sad ću potrljati ovaj štapić. Ovako. I dobit ću vatru. Ja sam pravi pećinski čovek. Hajde, još malo. Još malo. I... Da, napravila sam vatru. Sad ću uzeti suši i zagrejati ih. Super, moj plan je uspeo. Pogledaj, led se topi. Sad ću probati. O, divno. Bravo, svaka čast. Kakav je to miris? Gorimo! Vatra! Vatra! Mirno, sad ću ugasiti ovu vatru. Eto ti. Oh my god! O, to je čak i zabavno. Baš mi se dopalo. Britney, kako si? Hvala, Julie. Jao. Pa, da li sam ja prva? Ili možda ti? Okay. Dobro, ja ću da skinem tvoj poklopac. Wow, kakav lep hamburger. Hamburger? Obožavam hamburgere. Dođi kod mene. O, da. To je predivno. Britney, otvori svoj jelo. Nadam se da je kod mene nešto dobro. Jao, moj hamburger je potpuno hladan. Kako da ga jedem? O, krastavčići. To je ideja. Julie, imaš tako strašne podočnjake. Ovo će ti odlično pomoći s tvojim problemom. Hoćeš da probaš? Da, hoću, daj mi. O, ovo je čak i prijatno. Cool. Uspela je. Dok Julie odmara s krastavcima na očima, ja mogu neprimetno da zamenim hamburgere. O, to je jako ukusno. Gotovo, već se osjećam bolje. Čekaj. Moj hamburger? Gde je moj hamburger? Britney, jesi ga ti uzela, jel da? Što? Već si ga pojela? Kakva si ti, drugarica? Let's go! Hoćemo da igramo kamen, papir, makaze? Pobednik će otvoriti svoje jelo. To ja sam prva. Hej, zašto ne mogu da skinem poklopac? Hajde! Juj! To je bolelo. Ali ja sam u redu. Ne brini. O, Skittles! Nice! Da vidimo. Moram da očistim snack s pakovanja. O, da. Obožavam ove bombone. Ej, zašto ne ispadaju? Što je ovo? Da li su se zaladili? Možda ih mogu lizati kao sladoled ili zagristi. Ne, neće. Hej, da li mi se to smiješ? Moram nešto smisliti. Znam! Dobro, što uvek nosim ovo sa sobom. Nice! Eto vam! Eto! I još jednom. Tako je. Julie, ponekad me plašiš, a nisam znala da si tako jaka. Užas. Uspelo je. Da, sad ove bombone izgledaju savršeno. Sad ću ih probati. Pa, žvaće se teško, ali ukus je dobar. Sve u svemu, zadovoljna sam. To je to, sad je tvoj red. Interesantno, šta sam ja dobila? O, ovdje je također Skittles, ali sigurno nije običan. Sad ću da pogledam. Šta je ovo? Fuj! Taj Skittles se toliko istopio da se pretvorio u nekog ligavca. O, ligavac! Pa to je super! Obožavam ligavce. Ovakve boje još nisam imala. O, da. Mogu satima da sedim i gnječim ovo. To je tako cool!
Evo, probaj. O, to je zaista cool. Could you please? Ja sam prva. Hvala. Ovo je Baskin Robbins. Moje omiljeni roze sa ukusom bubbleguma. Blago meni. Spremna sam da ga probam. O, kakva lepa boja. I miris je divan. Jo, to je preukusno. Britney, sad ti. Okej, već sam gladna. Što? Da li ovo po vašem mišljenju izgleda kao Baskin Robbins? Ovo više liči na supu, a na veoma čudnu roze supu. Fuj, ovo uopšte nije ukusno. Julie, moja omiljena drugarice, daj mi barem jednu kuglicu, molim te. Možda ovako? Molim te. Britney, nešto ti sa očima. Neću ti ništa dati, nema šanse. Dobro, moram nešto da smislim. Znam. Uvek nosim sa sobom mentol žvaku. Ona će mi pomoći. Uzet ću jednu žvakicu. Tako je. A sad je pažljivo žvačem. I dišem na sladoled. Neverovatno. Izgleda da ovo stvarno radi. Moj sladoled je postao normalan. Hvala ti, žvakice, ali ti mi više nisi potrebna. Sad ću ja pasti sladoled. Bravo, to je genijalno. Znam. O, da. Ekstra. Živeli. Jao, kakav lep sto. To je baš ono što sam htjela za rođendan. Neko je došao, otvorit ću vrata. Pitam se ko je to. Zdravo, ovo cveće je za vas. Baš lepo. Koliko slatkiša, ne mogu da verujem. Ima čak i čokoladna fontana. Moći ću kokicu i mančmelo u nju. Neverovatno ukusno. Moram probati još nešto. Baš mi se sviđa čokolada. Stavit ću cveće u vazu dok gosti nisu stigli. Tako, odlično. Probat ću kolač. Jennifer, šta to radiš? Žurka još nije počela, a već si sve pojela. Izvini mi, ali nisam mogla da čekam. Ova fontana je tako lepa. Daj mi je. Kako da ne? Mora stajati na mom stolu. O ne. Upropastila si mi odeću i prosula fontanu. Neću ti to oprostiti. Pazi se. To se ti pazi. Sigurna sam da ću pobediti u ovom challenge-u. Ne mislim tako. Ozbiljna sam. Biće me teško zbuniti. Sveže jagode, super. Jo, početak nije dobar. Ne bih to rekla. Dobila sam mirisne i zrele jagode. Čokolada će učiniti ih još ukusnijim. Drago mi što sam imala sreće. Možda i ti želiš da probaš? Ej, zašto me zadirkuješ, Jennifer? To nije lepo. Samo sam htjela da te iznerviram. Jagode su moje, samo moje. Jao, kako sočno. Savršeno se slaže sa čokoladom. Prestani da me gađaš. Ne sviđa mi se to. Ma daj, slučajno sam. Smislila sam nešto. Opet me zadirkuješ? Neću ti poverovati ovaj put. Samo sam htjela da pokažem jedan trik. Sjajno je, zar ne? To nije sve. Sad će biti opasan trik. Uhvatit ću sve jagode u čokoladi u stima. Poželi mi sreću, Mija. O ne, nešto nije u redu. Promašaj. Jao, isprljala sam se čokoladom i izgubila jagode. Zaslužila si to, sama si kriva. Da vidimo kako ćeš pojesti svoju papriku. Mislim da je pojesti nju mnogo teže nego uhvatiti jagode u stima. Nisam sigurna da će mi se svidjeti, ali nema šta da se radi. Čula sam da u čokoladu nekad dodaju papriku. Ne mogu da zamislim zašto. To je vrlo gadno. Ali uspjeću, vidjet ćeš. Mija, podcrvenela si. Zato što gorim. Osjećam vatru u stima. U pomoć. Jao, šta da radim? U šoku sam.
Mogla si mi samo dati čašu vode. Mogu popiti čokoladu? Tako je mnogo bolje. A ja se osjećam baš zgužvano. Volela bih da se malo odmorim. Samo ne to. Spalila si mi jagode. Izvini, nisam htjela. Jedva čekam da saznam šta je ispod tih poklopca. Imam Skittles, baš mi je drago što sam dobila slatkiše. A šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Mamice, to je sirova riba. Odvratno, jako smrdi. Ako jedeš što pre, smrad će nestati. To je najgora stvar koju sam ikad videla. Da vidimo kako ćeš se snaći i hoćeš li uopšte. Nema potrebe da turaš meni svoju ribu. Miriše je sama. Baš si dobra. Zašto me plašiš? Ups, kakav tačan pogodak. Odmah uzmi svoju ribu i pojedi je. To si u pravu. Treba što brže završiti s tim i zaboraviti. To je to. Uspela sam. Ovo je bilo teško gledati. Drago mi što si završila. Vreme je za Skittles. Nešto sam smislila. Vreme da ispunim svoj plan. Uz pomoć kašike ću moći da uzmem bombone i prekrivam ih čokoladom. Mislim da je to baš zgodno. Hoćeš li mene častiti? Ne, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? Pokušavam da ostvarim svoj plan. Napokon mogu probati Skittles sa čokoladom. Bože, to je jako ukusno. Ne sumnjam da je to tako. Moram i ja da probam. Yummy. Odmah mi vrati bombone. Cicija, da li ti je stvarno žao jedne bombone za drugaricu? Pogledaj, ispustili smo Skittles u fontanu. To je čak i bolje. Ispalo je super. Kako lepo. Ipak ću probati. Ne i još jednom ne, već sam ti rekla. Sjetit ću ti se toga. Nastavljamo. Hajde da skinemo poklopce zajedno. Kakav lep hamburger. Presrećna sam. A šta ti imaš? Ogromnu i prelepu tortu. Ovaj šlag me baš privlači. Šta to radiš? Nikad više ne diraj moju tortu svojim prljavim rukama. Bolje jedi svoj hamburger. Upravo si, imam šta da radim. Poliču ga čokoladom i probaću. Stvarno me zanima kakav će biti ukus. Nikad nisam probala hamburgere u čokoladi. I bolje da nisam radila to. Glupačice, odmah je bilo jasno da će biti ružno. Znam kako da popravim to. Samo treba pojesti sve unutra. Krastavci, paradajz, salata, pljeskavice i sos će biti glavno jelo. A čokoladna lepinja će biti kao desert. Jao, zaboravila sam na sir. Njega također treba pojesti unaprijed. Bez čokolade je to sve baš ukusno. Pogledaj kakva sočna pljeskavica. Prelepa je. Baš sam lepo ručala. Vreme je za nešto slatko. Hajde već završavaj. Sad čekaj još malo, skoro sam sve pojela. Ostala je samo lepinica. Kao što sam i planirala. Umočit ću je u fontanu. Biće nešto poput kolača ili sendviča. I izgleda i miriše baš lepo. Jao, kako je ukusno. Moj plan je uspeo. Svaka mi čast. Gotovo. Drago mi je što si završila. Sad mogu probati svoju tortu. Ali kako da je uzmem? Znam, moram je iseći. Tako će biti zgodnije da je umačam u fontanu. Dobro mi ide. Samo se treba malo ubrzati. Dođi ovamo, dušo. Vreme je za čokoladno kupanje. Sigurna sam da ću dobiti pravu slatku bombu. Ne može biti drugačije. Izgleda ekstra. Sad ću probati. Kao što sam i mislila, to je jako ukusno. Daj meni da probam, molim te. Mi smo prijateljice, sjećaš se? To ništa ne menja, ne. Jel tako? Morat ću da te naučim pameti. Dodat ću tabasco u fontanu. A vidjet ćemo šta će onda raditi. Više neće biti tako srećna. Par kap je sasvim dovoljno.
Sad ću samo čekati. Želim još. Bilo je jako ukusno. Nemoguće je sve zaustaviti. Stvarno ti se sviđa? Još pitaš, naravno. Ali, zašto je tako vruće? Moru mi usta. Moram odmah popiti čokoladu. Ne postaje mi bolje. Šta se dešava? Svakim minutom gorim sve jače i jače. U pomoć! Eto, popila je previše ljute čokolade. Morat ću da je ugasim. Zar nije bilo drugog načina? Mada to više nije važno. Bitno je da mi je postalo lakše.